Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore. 5900, to je jedan naš novi hibrid. Ovaj hibrid karakteriše nešto niže stablo sa višim položajem klipa. I ono što bih posebno izdvojio kod ovog hibrida, ima pliće usađeno zrno u kočanku, tako da je veoma brzo otpušta vlagu. I ovo je naš, znači, hibrid za neke redovne rokove setve, ali za prva skidanja i postizanje onih većih cena koje su naravno na svakom početku žetve. Hibrid 9757 je novi hibrid u ponudi Pionira za Republiku Srbiju. FAO grupa zrenja 340. Odlikuju ga veoma krupni klipovi, veći nego što se očekuje od FAO grupa zrenja 300. Ovo je rana 300 grupa zrenja, što znači da je u žetvi vlaga uvek veoma niska, često puta i bez vlage. Odlikuje ga stablo koje je nešto višlje, zeleno, ima lepu zelenu boju. I za ranu silažu je veoma pogodan, pošto je zrno veoma kvalitetno. Odlikuje ga jak koren, jako stablo, nema poleganja usled nekih olujnih vetrova. P0217 je nova generacija Aqua Max hibrida. Namenjen je da zameni dobri stari poznati, znači P0216 koji je prvi Aqua Max hibrid. Poboljšana je agronomija što se tiče ovog hibrida, ima veoma čvrsto stablo, brzo otpušta vlagu. I ovaj hibrid je namenjen za, da kažem, sušne uslove, i u uslovima visokih temperatura jako dobro prolazi. P0900 je novi hibrid, jedna sasvim nova genetika što se tiče FAO grupe 600. Veoma interesantan, izgleda drugačije od naših hibrida. Ovaj hibrid ima nešto nižu stabljiku sa srednjim položajem klipa, znači ima visoku toleranciju na poleganje i na lomljenje, a samim tim to je jedna jako dobra agronomska karakteristika. Ima izuzetno krupne klipove, što govori da se radi o izuzetno visokom potencijalu rodnosti i od njega i ove godine i u narednim sezonama očekujemo veoma, veoma mnogo.